Gradski park u centru Šida nastao je još 50. godina prošlog veka. Izuzetno je dobro isprojektovan, bogat raznovrsnim biljnim vrstama i koloritom. U njemu se nalaze razni četinari, poput bora i nekoliko vrsta kleke, ali i listopadne biljke kao što su breza, žalosna vrba i ginko. Tu su naravno i cvetnice. Centralno mesto u parku nekada je zauzimala fontana. Danas smo pokušali malo da ulepšamo ovaj prostor. Ova fontana u centralnom parku u Šidu godinama je zapuštena i mi smo sada od nje napravili jednu veliku žardinjeru za sezonsko cveće koja će biti redovno održavano, bit će prolećna i jesenja sadnja, tako da ćemo, naši radnici će održavati te cvetnice i trudit ćemo se još da u drugoj fazi uredimo i ove zimzelene vrste koje su u ovom ograđenom prostoru oko fontane i još malo sredimo i oplemenimo taj prostor. Verovatno ćemo malo i ofarbati ovu ogradu koja je zapuštena i te ivice fontane i tako, nadam se da će biti na zadovoljstvo većine sugrađana, kritika uvek ima, ali na to smo već navikli. Do nekih boljih vremena, kada bi se pronašla sredstva za rekonstrukciju fontane i ona ponovo stavila u funkciju, novi cvetnjak u centralnom delu gradskog parka, pored hrama Svetog oca Nikolaja u Šidu, svakako će doprineti lepoti ovog mesta za šetnju i odmor naših sugrađana.